Za krompir, kao i za svaku drugu namirnicu, važi isto pravilo. Ako sumnjaš da li se pokvarilo, baci. Svi krompiri sadrže prirodne toksine zvane glikoalkaloidi. Sadržaj ovih toksina u krompiru se povećava kako je stariji i klija. Kao rezultat toga, jedenje ovakvog krompira može dovesti do toga da konzumirate prekomernu količinu ovih hemikalija. Takođe, možete primetiti da vaš stari krompir postaje zelen. To je zato što svetlost može povećati hlorofil krompira, jedinjenje koje biljkama daje zelenu boju. Ako vam je krompir zelen, hlorofil nije opasan, ali je znak da su se i toksini povećali. Ovi toksini žive na koži i klicama krompira. Samo meso krompira sadrži ih mnogo manje. Iako bi bilo potrebno više porcija krompira da biste osjetili efekt ovih toksina, oni mogu izazvati povraćanje, dijareju i bol u stomaku. Simptomi su obično blagi, ali kod nekih ljudi mogu biti i ozbiljni. Guljenje krompira pre nego što ga kuvate može pomoći da se drastično smanji broj toksina kojima ste izloženi, posebno ako krompir već ima zelenu nijansu. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.